Reč se javila narodna poslanica Olgica Batić. Izvolite. Hvala puno. Poštovani predsedavajući, zaštitniku građana, predstavnici nezavisnih regulatornih tela, mi smo u ponedeljak na sednici Odbora za državnu upravu lokalnu, na sednici Odbora za pravosuđe i državnu upravu lokalnu samoupravu razmatrali izmeštaje svih nezavisnih regulatornih tela, izveštaj zaštitnika građana koji je zapravo kroz predstavljanje svih onih aktivnosti dao jednu načelnu svoju, bar tako da kažem, načelnu ocenu stanja i kvaliteta po pitanju ostvarivanja i zaštite prava građana, kako pred državnim organima, dao je ocenu stanja državne uprave i rekao bih javnog sektora, naravno, u celini, što njegov godišnji izveštaj to podrobno i sadrži. Slažem se da su neophodne korenite promene, slažem se da su neophodne sistemske promene, ukoliko hoćete institucionalne promene koje bi za cilj imale zapravo postavljanje institucija koje nama su preko potrebne i za koju mogu reći da je sad već neka njihova izgradnja u začetku, a sve upravo i samo zarad unapređenja vladavine prava u našoj zemlji, a u prvom redu ono što je prioritet instituta ombudsmana, to je zaštita i ostvarivanje prava građana. Naravno, svoje skromno mišljenje o radu zaštitnika građana, mislim da gospodin Janković dobro zna, imali smo prilike da razmenimo neke stavove i u prethodnom sazivu, isto tako i u ovom sazivu. Kada ste na početku izlaganja rekli ste jednu stvar, da je pravosuđe osnovni sistem zaštite prava. Ja ću se složiti s vama s tim što bi tu stavila zapetu pa bi dodala u onim zemljama u koje pravosuđe savršeno funkcioniše. A kod nas to nije tako, jer svaka reforma pravosuđa, kao što obično govorim, prvo uništi to pravosuđe, pa je tek posle potrebno da usledi njegova, naravno, izgradnja. A potvrda toga da pravosuđe to, nažalost, ipak nije, smatram da trebalo bi da jeste, kao što ste vi rekli, jeste činjenica upravo, kao što ste i naveli, da vam se 24.000 građana obratilo putem predstavke. Sada kada se institutu zaštitnika građana, odnosno ombudsmanu, obrati 24.000 građana, to samo govori da smo mi potpuno institucionalno urušeni, ukoliko hoćemo unazađeni, i obraćanje vama upravo u toj meri, a broj se, govorim znači o hiljadama, govori samo o tome da građani naše zemlje jednostavno nemaju poverenja u institucije, pa nemaju ni poverenja u pravosudni sistem za koji smatram da je počeo da se izgrađuje. I naravno, izgleda da ovde izuzetak postaje pravilo. Mislim da ste vi, kao i ostali, u stvari zapravo vi niste nezavisno regulatorno telo, ali kažem, zaštitnik građana i nezavisno regulatorno telo, poslednja brana odbrane zaštite prava građana u svakom civilizovanom društvu, i tako je svuda u svakoj uređenoj zemlji, tako to treba biti i kod nas. A kada broj pritužbi koje vi primite nije privremeno, nije vremenski ograničen, već je on kontinuiran, on je stalan i uvek postoji ta tendencija povećanja iz godine u godinu, iz dana u dan, onda to zapravo predstavlja jedan efikasan pokazatelj institucija u našoj zemlji i govori o njihovoj funkcionalnosti ili, ukoliko hoćete, nefunkcionalnosti. Rekli ste takođe da ne postoji politička volja za sprovođenje zakona. Po mom skromnom ubeđenju, po pitanju određenih zakona, nekada nije postojala, nekada sad neće postojati, nekada u buduće neće postojati. To nije samo u zemlji Srbije, to je tako u svakoj zemlji. Ali moram da napomenem da to bih se nadovezala samo na ono što ste rekli, a to je da vrlo često nedostaje politička volja ne samo za sprovođenjem zakona, nego i za donošenjem nekih zakona koje su nama preko potrebne. Što se tiče borbe protiv korupcije, pošasti svakog društva. Diskutovali smo i o tome, spominjani su ta neujednačenost sudske prakse, o neujednačenosti sudske prakse govorila sam i u prošlom sazivu, izrazila svoje, naravno, negodovanje, ali borba protiv korupcije, protiv kriminala, protiv svih onih pošasti koje ulaze u svaku boru i u svaki segment društva, njihove rezultate ne možete videti, naravno, odmah, onoliko vremena koliko je bilo potrebno da se zatruje
društvo u celini. Minimum toliko vremena je potrebno kako bi se oni otklonili i kako bi rezultat te borbe pokazao njihovu efikasnost. Naravno, želim da ovde u plenumu kažem da su zaštitnik građana, ali isto tako i naravno poverenik, dali preporuku Ministarstvu unutrašnjih poslova i oni su bili ti koji su tražili da se objave spiskovi evakuisanih lica prilikom poplavljenih područja. I u ime DHSS i u svoje lično ime izražavam svoju saglasnost. Ne zbog toga što ste vi tražili da Ministarstvo unutrašnjih poslova to uradi, jer to podrazumevam, već zato što ste pravovremeno reagovali na tome. Svaka čast mislim da zavređuje da to bar u ovoj skupštini bude pomenuto. Za kraj ponovit ću ono što sam rekla naravno i na odboru za pravosuđe. Ukoliko je najbolji način detajkunizacije jednog društva restitucije, ukoliko je najbolji način dekriminalizacije jednog društva, stvaranje zapravo, sprovođenje reforme pravosuđa, stvaranje temelje vladavine prava, ali dodala bih i sve obuhvatne i korenita, sveopšta reforma državnog premera i katastra koju smatram jako nužnom u ovom momentu u našoj zemlji, onda mislim da ste i vi kao zaštitnik građana, ali isto tako i sva druga nezavisna regulatorna tela svakako predstavljate jedan svetao primjer u našoj zemlji i predstavljate najbolju branu zaštite prava građana. Budući da imam još malo vremena, pokušaću da iskoristim i da kažem da što se tiče izveštaja poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka ličnosti, apsolutno sam u svemu saglasna i naravno da ću ove izveštaje podržati. Pre svega sa onim što je na resornom odboru za pravosuđe gospodin Šabić i rekao. Najpre saglasna sam po pitanju toga da su neophodna nova, naravno nova zakonska rešenja, nikakve izmene i dopune, ali ja volim da kada već nešto menjamo da to bude potpuno novo, da ne bi dolazili oni začareni krug izmena i dopuna kojima nikada nema ni početka ni kraja, kako bi se pre svega ta nova zakonska rešenja uskladila sa postojećim evropskim standardima i onda tek možemo govoriti zapravo o jednom na prvom mestu postojećem, mora da postojeći bude, a onda dobrom odnosu države i društva uopšte prema privatnosti, a time samo možemo dobiti za uzvrat da stvorimo podlogu zapravo da ono što sada predstavlja najveći problem u praksi i saživi, a koliko sam pratila vaš izveštaj i koliko sam pročitala izveštaj i pratila ono što ste rekli, upravo to je da u praksi saživi upravo izvršenje odluka vas kao poverenika. I naravno na ovom istom mestu iskoristit ću evo još u jednoj rečenici da pohvalim naravno izveštaj poverenice za zaštitu ravnopravnosti i pre svega one posebne izveštaje koje su dostavljene Narodnoj skupštini u prošloj godini i moje lično ime naravno ispred Demohrišćanske stranke Srbije svaka čast i nastavite tako i uvek mi je zadovoljstvo da čitam vaše izveštaje i da raspravljam njima. Vreme, molim vas. Zahvaljujem.